koje nema publike. Koliko sam mogao da vidimo da ovde kroz prozor, rezultat je i dalje 0:0, negde 10 ili 15 minut, tako nešto, dakle još uvek nema nikakvih uzbuđenja. Ono što treba da kažemo da po nekim pravilima je jedan i drugi klub mogao da 50 osoba uvede na stadion, naravno uključujući i stručni štab i fudbalere. Evo, ja bih se za trenutak vratio na fudbal. Malo pre ste spomenuli da ste kao mali pratili utakmice. Za koga ste nekada navijali i za koga sad navijate, ili je i dalje ista ljubav u pitanju? Nekako sam se ceo život kleo kao Mostarac, kao rođeni do groba i u meni je to ostalo. Ja sad kad zatvorim oči mogu vam reći Marić, Ristić, Hadžabić, Glavić, Primorac, Pecel, Topić, Halihoć, Bajić, Planči, Vukoje. To je bila generacija koju sam zaista pratio po mnogim stadionima prostora bivše Jugoslavije i koje sam voleo. Kasnije su došli normalno i Blas Lišković, i Semir Tuce, i Kajtaz, i sva ta generacija mlada fudbalera. A i eto, sprijateljio sam se sa Vladom Peceljem, zapravo moja čerka se udala za njegovog sina, tako da eto, imam fudbalera i u porodici. I zapravo i Miljan koji presuda igra fudbal i njegov brat Srđan koji još uvijek igra u Austriji. Miljan je eto zet, Srđan mi je prijatelj, tako da imam popriličnu vezu sa fudbalom. Pa lepo. Kruševljani su poveli pogodkom Peđe Pavlovića, a pre nekoliko trenutaka, kao što smo mogli da čujemo, Crvena zvezda izjednačila rezultat na 1:1 pogodkom Milovanovića, ukoliko se ne varam. Zvezda je napretka, ono što poslednje znamo jeste da je 2:1. Mogli bi da čujemo od Ace da li je trenutno još uvijek rezultat 2:1 za Crvenu zvezdu. Dakle, evo upravo vidimo posle prekida, tačnije posle auta, napredak iz Kruševca je došao do prednosti. Strelac za napredak bio je Peđa Pavlović. Sad da nismo sigurni da li je bio ofsajd ili nije, u svakom slučaju napredak je poveo sa 1:0. Potom jedan fantastičan pogodak Dejana Milovanovića iz slobodnog udarca. 25. minut meča, 1:1. Pogledat ćemo sigurno još jedan put ovaj pogodak. A samo minut kasnije Basta je započeo dobru akciju po desnoj strani. Dejan Milovanović fantastično šutirao i Crvena zvezda je došla do potpunog preokreta, dakle 2:1. Ne znamo šta se trenutno dešava, da li je počelo drugo poluvreme, ali verovatno jeste, nema razloga da ne bude tako. Dakle, dve ekipe sa prostora Južne srpske pokrajine učestvovaće na svetskom prvenstvu u Kini u stonom tenisu, koje će se održati od 24. do 2. marta. Inače, ono što je interesantno vezano za stoni tenis jeste da je Međunarodna stonoteniska federacija već ranije prihvatila reprezentaciju Kosova u svoje redove, tako da su oni pre 2 godine već učestvovali na, ukoliko se ne varam, šampionatu Evrope ili sveta. Diplomate Hrvatske koji su ovde u Srbiji su im preporučili da ne bi trebalo da dolaze. Oni su se vratili u Zagreb i poslali zvanično pismo Partizanu da neće doći na tu utakmicu. Partizan traži službeni rezultat u svoju korist, naravno od 20:0. Vidjet ćemo šta će se sve dogoditi, da li će to zaista biti tako ili će možda drugačije biti, ali u svakom slučaju loše stvari za sport. Međutim, prevarili smo se, to ono što možemo da napomenemo posle Acinog izlaganja jeste da je strelac 2 pogotka za Zvezdu Milovanović napustio igru. Posle jedne akcije koju imaju šuta, sada ne znamo da li je u pitanju neka ozbiljnija povreda ili nije. U svakom slučaju čini se da je Aleksandar Janković za svaki slučaj hteo da svog kapitena sačuva i vidjet ćemo da li je to na kraju i bila i pametna odluka. Marko, ti si nam doneo ovde neke raznorazne zanimljive stvari, novine, brošure, prospekte, kako već da ih nazovem. Još 2 godine do 100 godina, ovako zanimljiv naslov. Pa upravo si o tome pričao o 1912. godini, Svetomir Đukić, osnivač našeg olimpijskog pokreta. Dakle, tu ovako baš ima dosta ljudi. Međutim, ne znam da li smo spomenuli o akcijama Olimpijskog komiteta po osnovnim školama. To bi trebalo spomenuti. Evo, ove godine prvi put smo oformili nešto što bi se zvalo Olimpijska nedelja i mi smo protekle sedmice u beogradskim školama, u mnogim beogradskim školama je održan olimpijski čas, u većini po prvi put. Prošla je jedna knjiga obaveštenja, to smo sve uradili u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za obrazovanje i Gradskim sekretarijatom za sport. Nastavljamo tu akciju do kraja školske godine. Pre 2 dana obratili smo se mi i Ministarstvu prosvete
Oni su nas obavestili pre 2 dana da smo od njih takođe dobili podršku i dozvolu i preporuku da organizujemo olimpijski čas u školama širom Srbije. Mi smo to već radili u mestima iz kojih su prvi naši olimpijci, članovi tog prvog tima, evo ih ovde, koji su putovali u Stockholm 1912. godine. Evo dotrčao je naš kamerman ovde, pa će malo da ih snimi. Mi smo obišli sva ta mesta u protekloj sedmici, bili smo u Ražani, pokraj Kosjerića, tamo je rođen i tamo počiva sada, evo ga, upravo ga vidimo na slici, Svetomir Đukić, pored njega ovaj Brka, to je Andra Jović, on je iz Čortanovaca. Ovo ovde, samo da pogledam, to je Dragutin Tomašević iz Petrovca na Mlavi, takođe smo tamo juče bili, predsednik Ćurković, Marko Marković i ja. Podigli smo, u svim tim mestima smo podigli, poklonili smo lokalnim samoupravama zastavu Olimpijskog komiteta Srbije, to je takođe nešto što se događa po prvi put. Oni su podigli zastave na jarbole, na svoje opštine ili ispred svojih opština i mesnih zajednica i one će se vijoriti najmanje do 24. avgusta kada se zatvaraju olimpijske igre u Pekingu.